od 11. do 17. oktobra ovoga jutra sa nama. Sad me čujete bolje. Ovoga jutra sa nama Aleksandra Grahovac. Aleksandra, dobro jutro, dobrodošli PR Vulkana. Od 11. do 17. oktobra svi oni ljubitelji dobrih knjiga u Vulkanu će moći da se verovatno onako napune svoje korpe već dobro poznatim i popustima za sajam, velikim izborom naslova. Nešto smo samo uzeli, a predstavimo. Aleksandra, puštam te da čujemo šta nas sve to očekuje. Evo, juče je počeo Vulkanov sajam knjiga. On se održava na 32 lokacije širom Srbije, dakle u svim Vulkanovim knjižarama, kao i na dva sajta. To je sajt Vulkan izdavaštva i knjižar Vulkan. Spremili smo stvarno sjajne popuste do čak 70% i evo kako je sajam počeo juče, već vidimo da su čitaoci izuzetno zadovoljni što naslovima, što popustima. Evo, izdvojit ćemo samo nekoliko za danas. Prvi je Instinkt, autorke Ashley Aldrin. To je jedna priča o hipnotišućem putovanju kroz psihu jedne žene koju niko nije spreman da poveruje i koja otkriva mračne tajne jedne porodice. Govori o odnosu majke i ćerke, evo ne bih više otkrivala. Dobro, da, slažem se. Zatim knjiga autora Majka Bera, Najbolje ja. On je specijalista za mentalno zdravlje i lični razvoj i otkriva ovoj knjizi kako mi u stvari sami sebi najviše štetimo i to je u stvari jedan vodič i priručnik kako da postanete najbolja verzija sebe. Kako sebi možemo najviše da pomognemo, da smo mi ti koji možemo sebi pomoći. Upravo to. Ovo je idealna knjiga za ovaj post-covid moment. Jeste, ta popularna psihologija je nešto čemu se sad sve više ljudi okreće. I inače to čitanje u ovom periodu sada, tokom proteklih ovih godinu dana, sigurno to sam čula da jeste. Apsolutno. I nezobilazne dečije, naravno, edicije. Iz Vulkančića nam dolazi knjiga 5 minuta za bajku pred spavanje, za mališane i njihove čarobne snove. To su bajke na koje smo već svi navikli, koje smo svi čitali, kao što su Pepeljuga, Snežana i 7 patuljaka. Tako da mislim da je to nešto što stvarno nikada ne prolazi, uvek je... Nekako zaista je ostalo da je knjiga najlepši poklon za sve prilike i ne samo za starije, nego upravo za dečije rođendane, za bilo koje proslave, nekako to je nešto što ostaje za ceo život, a nekako i valjano je od malih nogu učiti da je knjiga zapravo čovjeku najbolji prijatelj. Kad govorimo o sajmu knjiga, Vulkanov sajmu knjiga, zaista mnogi čekaju te dane u godini, da se opreme za naredne mesece, zimske mesece, hladno vreme stiglo, idealni uslovi da se uveče ljudi ušuškaju u sve tople domove i da čitaju dobru knjigu. To će biti prilika verovatno i ovoga puta i mogućnost da se po vrlo povoljnim cenama snabdeju sa ko zna koliko knjiga. Tako je i evo, pozvala bih još jednom sve da nam se pridruže, da li je u svom komšiluku, u nekoj od Vulkanovih knjižara ili na sajtu u svom domu do 17. oktobra, dakle do nedelje. Dakle, funkcioniš i online kupovina. Tako je, sigurno kupovina. Sajmski popusti su i na sajtu i u knjižarama, tako da za svakoga će zaista biti po nešto. Oni koji znaju šta žele, odmah će online poručiti, a oni koji se premišljaju i žele možda savjet, najbolje dođu u knjižare Vulkan. Aleksandra, hvala. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Mi se vidimo sutra u isto vreme na isto mesto. Vi naravno ostanite uz program Happy televizije. Prijetno!